Prva internet, prva regionalna konferencija o internet ekonomiji i nova energija održat će se na Kopaoniku od 24. aprila do 3. maja, gde će više od 1000 učesnika predstaviti viziju unapređenja ovog regiona. A moj dragi gost, Robert Čoban, predsednik Call of Press grupe, dobro jutro i dobrodošao, tačno na vreme, profesionalac čovek. Tako je, iz Novog Sada. Da. Zato na Kopaoniku, em što će biti lepo vreme, em što će ljudi doći da se edukuju nekim novim stvarima, moći će da dođu i porodično da uživaju i učestvuju svemu tome. Biće snega, radi žičara jedna karama, znači radit će dve, tri staze, tako da ko bude želao za 1. maj da se skija, moći će i to. Moći će čak i to. Dakle, u svakom slučaju biće neobično, a biće nešto novo. Šta će se predstaviti na ovoj konferenciji? Pa, praktično prvi put, eto, obično ljudi su išli svake godine u Rovinj na Weekend Media Festival, to je bio, da kažem, najveći regionalni festival ili konferencija koja se bavi medijima, marketingom, onlajnom zadnjih godina. Ovo je prvi put da se tako velika konferencija dešava u Srbiji, da traje praktično 4 dana, da će biti oko 1000 ljudi. Tamo podelili smo, tri dana će biti radna, 3 dana će trajati konferencija, podelili smo neke segmente vezane za e-upravu, za e-commerce, za start-upe, za medije, za online marketing, jako puno tema ima tu i bukvalno imamo preko 100 predavača, tako da se sad trudimo da, da namincamo program kad kome odgovara, kad ko dolazi, imamo predavača iz inostranstva, gospođana dolazi iz Estonije koja je ekspert za e-upravu, pošto je Estonija najdalje odmakla u toj e-upravi, tamo se i glasa putem interneta, tako da smo sad u nekim završnim završnim pripremama, ali sve teče ok. Čitala sam neke intervjue tvoje vezano za sve ovo, dakle inspiracija da se ovako nešto i desi i otprilike imate ideju da to bude edukacija, obuka ljudi preko 45 godina, obuka vezano za IT, a isto tako i da se negde stopira odlazak mladih koji odlaze u inostranstvo, sve više čini mi se baš u posljednje 2-3 godine. Jeste. Prva ideja je bila vezana inicijalno za mlade i za činjenicu da vi ako nekome obezbedite da se stvore uslovi da se otvaraju IT firme, da se stvori neka silikonska dolina, kako god je u Srbiji nazvali. Novi Sad je jedan od dobrih primera te ekonomije znanja sa fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu je izraslo 20-ak IT, ozbiljnih IT firmi koje zapošljavaju više stotina ljudi, znači to se može, ali naše obrazovanje, evo sad pred početak emisije, pošto sam deca u tom uzrastu, naše obrazovanje i dalje na, kao u vremenu boljeg života. Nije funkcionalno pod broj 1, da. Neki dan sam baš pričao sa mlađim ćerkom, pričao sam o tome, kaže, informatika im je opcioni predmet. Mi danas sve radimo preko mobilnih telefona i preko kompjutera, a to nam je opcioni predmet. Sva naša deca su neprekidno multitasking na nekoliko aplikacija, telefona i onda dođu u školu i treba da gledaju učiteljicu koja kredom piše po tabli. Ali to biraju između dva predmeta, upoznajte prirodu otprilike i informatike. Da, to je po meni potpuno kao što je sve vremena bila ona dilema građansko vaspitanje i veronauk. Šta sa neko koji ne veronauk ne treba da zna kako se ponaša budući građanje. Tako da mislim da je naše obrazovanje zaista jedan od ključnih problema, ali to je... To je jedna dobra i velika tema koju stvarno treba obrađivati. I ovo što si pomenula, zablude se to samo odnosi na mlade, koje treba naravno da zaustavimo, da ne bi svi završili kao konobari na kruzerima na Karibima ili kao vozači taksije u Njujorku. Srbija pa i zemlje regiona, mi smo stare nacije. 40 plus je prosek godina. I to znači da se treba posebno pažnje obratiti ljudima koji se bave nekim poslovima, imaju 40, 50, 60 godina. Kako da ti njihovi poslovi postanu profitabilni? Kako da im svoje proizvode bolje prodaju koristeći i društvene mreže, i e-commerce, i načine plaćanja? Mislim da je veliki deo te populacije, da kažem, eto tu, mojih godina i starijih od mene, prilično needukovan u tome i mislim da tu može mnogo i država da uradi. A pogotovo što se pomera ta neka starosna granica odlaska u penziju, tako da ljudi moraju da osmisle što više mogućnosti i načina kako i da zarade, kako da rade neki posao za koji su se obrazovali. Apsolutno, pa evo pogledajte društvene mreže, kada se pojavio Facebook i Twitter tamo 2006. 2007. 2008. To je se pričalo da je to za klince, da je to otprilike neki dating sajtovi koji su za tinejdžere. Danas imamo masovno ljude od 50, 60, 70, 80 godina. Ja imam poznanike koji imaju 80 godina, koji su redovno na Facebooku i komuniciraju tako jednostavno. To je stvarnost, kao što u jednom momentu telefon ušao u naše živote ili struja ušla,
tako sad to treba da prihvatimo kao stvarnost, način na koji se komuniciraju, tu nema opiranja. Pomerimo još jednom da 29. aprila sve počinje, traje do 3. maja. Čime se otvara konferencija? Konferenciju će otvoriti, da, to je baš zanimljiva tema, otvorit će izraelski ambasador Josif Levi i on će ispričati kako je Izrael sredinom 80-ih doneo tu odluku. Izrael je naime do sredine 80-ih bio zemlja koja je izvozio južno voće i brusili su dijamante. Ono srednje razvijena, loše razvijena zemlja Bliskog istoka. Tada donose odluku da krenu ulaganje u obrazovanje, u IT firme, u startupe i bukvalno za 5-6 godina Izrael je promenio profil svoje ekonomije. Trenutno iznose 600 milijardi, od tih 600 milijardi polovina je izvoz IT proizvoda. Znači izvoz nečega što vi pritiskom na dugme izvezete, ne treba kamion, ne treba šleper, ne treba brod, niste zavisni od međunarodnih kretanja, cena nafte ili čelika, nego samo vaše znanje i sposobnost da smislite video igricu, da smislite program, da smislite bilo šta iz tog segmenta. Mislim da u Srbiji ima puno stvarno pametnih ljudi, naročito u tom segmentu, i ako im pružimo mogućnost da to rade i da ostanu da žive ovde, a ne negde dalje, mislim da je to velika šansa da se velikom broju ljudi u Srbiji bude mnogo, mnogo bolje u nekom kratkom vremenskom roku, da ne čekamo tu 2018. i 2019. Ovo je dobra poruka i sigurno sam da smo mnoge ljude zainteresovali da 29. aprila već budu na Kopovniku. Hvala ti. Hvala i tebi. I uspešan radni dan ti želim, pošto znam da puno radiš i puno putuješ i da postižeš sve. Znam da voliš i dobru muziku i sigurno ćete obredovati ova informacija. Beogradski hor Viva Vox objavio je spot za obradu pesme Paradise koja se našla na njihovom prvom albumu, a objavljivanje spota i albuma prvi je deo proslave 10. već rođendana hora Viva Vox, koji punom parom nastavlja da priprema veliki koncert.